u svakom slučaju postoje neke zajedničke teme i problemi sa kojima se žene u regionu generalno susreću. Jedan od tih problema su pristup finansijama i početnom kapitalu. Ono što je interesantno i što sam danas, čini mi se da je novost bila za sve, predstavila sam jedan program ukratko Evropske banke za obnovu i razvoj koja je u ovom regionu otpočela sa programom posebnog bankarskog kredita samo za žene pod povoljnim uslovima. 8. oktobra je taj program formalno uveden i u Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i na Kosovu je prisutan, a takođe biće sproveden i ovde u Crnoj Gori. To su dakle programi kreditni koji ne zahtevaju kolateralu, a to je prva i najveća prepreka ženama kada traže bankarski kredit. Većina žena nema na svoje ime neku nekretninu i na ovaj način se taj problem premošćuje. Dakle, opet to nije institucionalni, nije državni program, već je to program Evropske banke, ali ono što jeste neka poruka i ovde za žene u Crnoj Gori i generalno u regionu jeste da je umrežavanje pravi put da sve te prepreke prevaziđemo i da kroz poslovne kontakte ovde koji će sutra biti održani na Jadranskom sajmu i generalno mi smo i pre ovoga po regionu imali dosta susreta i u Beogradu u septembru gde smo praktično koristili sve ono što trenutno postoji, a to je Evropska mreža preduzetništva koja nam omogućava da po jednoj razvijenoj metodologiji zakazujemo sastanke preko portala i onda fizički da se susretnemo i da znamo zapravo s kim i šta hoćemo da radimo i s kim da sarađujemo. To je, evo sad, posebno za žene, važan način da se umrežavaju i da premošćuju ove prepreke o kojima smo govorili. Pa izabrali smo ovu temu zato što smo mislili da će tu biti i političarke, predstavnice državnih institucija i ženske organizacije iz Srbije i Crne Gore. Htjeli smo da napravimo neku paralelu i da imamo iskustva, znači, iz više izvora. To je negdje bio naš osnovni cilj. A što se tiče iz mog nekog ugla, izazovi su svaka žena da pokrene privatni biznis iz razloga što ona upravlja i rukovodi svojim vremenom i može sama da koncipira način rada, koliko će da radi, kad odlazi na posao, što recimo državne institucije ne daju baš tu mogućnost. Prilike ili šanse, znači, kroz ove institucije koje podržavaju žensko preduzetništvo ima set, znači, mogućnosti koje se nude ženama. To neko umrežavanje takođe jako je bitno i ovaj sajam i ovo, znači, B2B susreti koji će biti sutra, oni upravo daju šansu preduzetnicama da se povežu na regionalni nivou. What you get